uvek otkrivaju svetlost dana. Zato nam je svaka pesma tako bliska, tako znana. Mama, vama i svoji deci, dragi, mi je pesnik taj, knjigama vesnu zivi Jovan Jovanović Zmaj. Nekad plaše zvaja mimo svoju decu čudne mate, ali ja znam jedno svoje koje nije zmaj spati. Umesto da vatra sprži, pali šume zankove. Traže lepe reči, nizo ih u stihove. U njegovoj pesmi Znaj, ogleda se mesec maj, cvet na polja, ptica let, o, ale, lep ovaj svet. Kamu kažu ustani, njega boli glavu. Kad ustane,